Da li se zamišljate udaju? Da li biste se udale? Ja ne zamišljam stvarno. Da bi se udala nekad? Pa nemam pojma, mislim... Ne znam šta će... Svake žene je da se uda jednog dana, zamišlja sebe u venčanici. Ma daj. Šta je ovo, je li ovo venčanica? Pa možda posluži, ne, ozbiljno pitanje. A to su one žene udavače koje samo hoće nekom da se usele na gajbu, znaš. Ko? Da. A vas zanje, ma šta te osadbi jednog dana? Ne, ja bih volila, ali ne mora to baš da bude taj čin kao svadba, svatovi, žito na krovu, petao se kolje i to. Ne mora baš, ali ako dođe do toga, ako se baš ono budem zaljubila jednog dana, možda, možda. Mada i ja i dalje mislim da je brak samo za one udavače koje hoće nekom da se usele kući. Nije. Nemam pojma, ja sam 100 puta rekla, aj napravimo žurku ovako, ne moram. Bude svadba. Lako ćemo napraviti žurku, nije poenta u tome, nego šta ćemo posle. Znaš, nije poenta u samom tom činu svadba, svadba, mislim. Znaš, čim se udala se zapustio, tako? Svadba i svima lepo. A šta ćemo posle? Ne pričala što svadbi, ja biste se udale, uzele tuđe prezime, stavile prsta na ruku i rekla to je to. Pa i vidjet ćemo, nemam pojma. Šta me, to prosiš? Ja ovo ne znam kako shvati, čovjek me već 3 puta pita, da bi se udala. Majke, ne znam. Pa što si jednom spotu razvela, zato pita da bi se udala u realnom životu. Nikad nisi pričala o tome, zato te pitam. Nemam pojem, možda ono ne veruješ u ljubav, ne veruješ u to na taj način. Pa nemam pojem, sve je moguće, tako da za sad ne. Ja, stvarno, ljudi, čim nekako spoje tu zajednicu, naprave tu bračnu zajednicu, oni se opuste, preopuste. I onda počinje ono, ma zajedno, onda postaju kao brat i sestra. Oko je super, odvojeno žive, zabavljaju se, uživaju, da. Šta ti misliš, ti si oženjen? Nešto nema aplauza. Pa joj, ljudi su šokirani. Pa čekajte, dobro. Vidiš da ima. Ja bi se to gledalo, ali onda ako pričamo o deci... E, pa to je druga stvar. Nema to, mislim, to se potpuno razlikuje. Ja ne bih dete bez udaje. Mislim, ovako, ako ćemo na tu temu da dođem i u sledeću emisiju, jer ovo je sad stvarno opširna tema. Dobro, okej.